Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Ljudi, danas ćemo da igramo Minecraft. Igrat ćemo na serveru Balbala. Ko bude želeo imaće da igra ovaj server, imaće link dole u opisu klipa. Idemo mi, danas ćemo igrati zombie apokalipsu ljudi. Samo da li hoće da me joina. Evo ga ljudi, odmah smo se stvorili svijet. Tako da idemo samo da cilj je da preživimo ovaj dan i cijelu noć i mora da svane i mi moramo da preživimo jer će za 2 minuta da se stvaraju oni zombi. I ljudi, nije me bilo 100 godina na mom kanalu, ali danas sam odlučio da počnem da snimam. Mive, što je to? Nemam pojma. Evo piše monsters coming. To znači da će da dođu. Creeper, beži. Creeper, beži. Evo ga skeleton. Ja ga zovem paraskeva. Ne znam zašto. A moram da bežim pod zemlju. Šta je ovo? Bekaj vreći, izginemo. A ja ovako mlad ne želim da izginem. Ja bežim pod zemlju i kako hoću. Cilj je, teško je kad se izgradi kuća, može da skeleton gađa kroz zid, što je trebano da se preživi. Ja ću ovako da se zatajnabim. Da jedem. Ljudi, ako bude rekao, ti si glup, ne znaš da igraš, ljudi, mnogo je teže da se igra na telefonu, a na kompu je mnogo lakše. Tako da, nemojte to bez veze da pišete. Čekaj, idemo ovdje. Ajde, moram da nađem negdje kamen, neke rude, to nešto. A što sam naišao na šunak? Evo tamo. Sad će da pati. A brate, kako mu razimo ovaj šljunak i pesak? Znači na ovdje vam ovo piše. Sad trenutno ne znam koliko ću dugo da snimam. Samo sam onako čisto hteo ponovo da se vratim da snimam. Kad budemo stigli do 25 subscribera, pravit ćemo neki specijal, kako da ga nazovem. Gdje ovo? Aj ti kod mene. A? Hoćeš? Ajde da vidimo. Samo se napravimo kako na table. Šta se ovo dešava? Dobro, ništa. Idemo dole. Ja, izgleda mi se uključio auto jump. Pa zašto mi se uključuješ, majke? Samo mi se to uključuje, ali ne znam zašto. Šta je ovo? Štapići. Nemoj šljunak. Okej. Treba mi neki dobar mač. Što se dešava napolje? Oni se tamo boru se s onim, s onom apokalipsom, sa zombijima i ta gamad. Okej, ljudi, i snimat ćemo Mineplex tamo. Sad sam htio malo ovu zombie apokalipsu, pošto mi sad Mineplex nešto neće, non stop me diskonektuje, tako da snimat ćemo sad ovo. Ok, pećnicu neću da pravim. Da, i snimat ćemo, to je mini igra. Snimat će nekako Minecraft, do sad imamo više Clash Royale. Ja sam snimao Clash Royale još i Creeper. Ja sam Clash Royale snimao kad je Battle Ram izašao i tad sam ja snimao. A pogledajte sad izlazu neke 4 nove kartice. Nešto Mega Knight i ta sranja. A nema veze, mi sad igramo Minecraft. I ja ga zombi. Čekaj, ja moram da jedem. Pomozi drugarima, di su. Ne mene, majke ti ga nabijem.
Ljudi, mnogo su opasni ova stvorenja ovdje. Na ovom serveru. Brate, šta? Eto ti. Mnogo je teško, ne znam zašto. Ok, mač mi je stao. Ok, moram sad da nađem ljude. Gdje su otišli? U stvari ne stali. Gdje ste, braćo? Braćo moja. Brate, gdje su vi? Brate, gdje su? Tamo su negdje. Ja se moram di nađem. Evo, pada mrak ili zora? Sve tačno ne znam. Eno su ljudi. Idemo kod njih. Evo ga Creeperko. Ja imam sličan takav skin. Aha, udri Creepera. Tako da spasimo društvo. Pa stoki, nije ste morali... bež. Ovdje je čitava banda ovdje. Di ste, drugari moji? Vidi curice što su. To su možda i pederi. Nema veze, neću sad, nema ništa protiv njih. Pederluci, pederi. Ko ih jebe? Šta je ovo? Vidi ovaj majmunko gdje se... Sad ja nemam ni drva ni ništa, zato što me i neki peder ubijao, ne znam ko, da li da pojem živo pile. Da se ne otrujem. Znači, jedva čekam da snimam neku mini igru na Minecraftsu, zato što ovo, ne vjerujem da će puno da stigne lajkova, ali možda se nekom i svidi. Znači, ko bude želao ovo... Ne zatrpavaj me! Ko bude želao da igra ovo, imat će link od servera dole u opisu klipa. Tako da vas ne gnjavim više time. Šta je bre ovo? Vidi Steve. Ja sam Creeper. Šta ćemo sad ljudi, ja? Ja odo napad. Idem napad. Da se borim protiv. Sam. Idem napad. Gdje su sad ovi? Idemo, juriš. Ubi pauka. Spidermana to ocrkuje. Idemo sad ovog skeletona. Paraskevu da ubijemo. Gdje je Paraskeva? Aj, crkni, to. Creeper, moj burazer, vidi ga. Moj burazer. Ubijam svog burazera, koji sam ja mamlaz. Ajde, to. Okej. Di je mjesec. Okej, sad će da svane. To je evo grad ovu kulicu, zamak, kako već. Šta me sve juri, lele. Pogledaj to. 2 pauka, skeleton i creeper. Ja, ako budem... Čekaj bre, ovo mjesec izlazi tek. Ja mislim da... Šta je bila Clash Royale, beš tamo. Fuck. Beži. Creeper. Di si bre? Crkni. Dobre. Bežimo. Da, ovo svanjava. I onda smo preživali i... to je to. Paraskeva.
Ubi, zapali. Ujebote, beži. Ovaj će mene ubiti. Gdje su bre svi? Svi pobegli po zemlji. Evo idem ja dole. Ajde bre. A jebem ti auto jumpa. Evo ti. A što mi se uključuješ bre, jebem ti materu brljivu. Beži. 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 Bežimo. Beži, beži, bežimo. Ima nešto ovdje. Ovo. Pa jebem ti mater, što me svi jurite? Jo. Bežimo. Bežimo. Svani više jebeni ti. Brate, kad će da svaneći izginemo na kraju? O, ne znam više da bežim. Ne. Beži, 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 beži. Ne, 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 ne. Bežimo. Brate, vidite koliko je zajebano ovdje. Ne. Pa ne, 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 ne. Pa brate. Jedno srce, gotovo sam. Evo ga, svanjava. To. Moramo da preživimo. Nema nikom ne ljudi. Stavimo kapicu da mi ne zajebe glava. Me poslije boli glava cijel dan. Kopaj, kopaj, evo su ovi majmuni. Dobro. Moram da jem pilenice živo. Okej. Stvarno je. Ovo je ga zombi, ovo zombi, a? Jeste, ovo je zombi. Ja i creeper, kako bilo šta je sve živo razno. O, beži zombi, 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 jebe svi redom. Okej. To je to ljudi, nadam se da ste uživali u ovom klipu, ako jeste, znate već šta treba da uradite, like, share, subscribe, tako da se mi vidimo u sljedećoj epizodi, ćao!